Veliki broj mališana okupio se ovdje ispred HVK gospodine Đorđeviću za Božićnu školu skijanja, ali nažalost, kako sam čuo, malo pre ste se obratili, odlaže se. Zašto? Pa jeste, malo smo ih razočarali, ali verujte, nama je bezbednost na prvom mjestu. Jutro su šoferi autobusa izašli kolima prvo da vide da li je bezbedno, to mi radimo svake zime, da li je bezbedno da izvede put, ima leda na putu, a oni su tu vožnju ocenili kao riskantno i mi smo to skijanje pomerili za sutra u 10 sati. Za sutra već najavaju bolju prognozu, nadam se da će putari bolje očistiti put. Loše situacije na Babinom zubu, znači i taj put odlažemo, jer skijalište na Babin zubu ne radi danas. Znači, čuo sam da je bilo veliko nevreme. Jeste, ekstremne su vremenske prilike, bilo je toplo, plus 20, sada je pao veliki sneg, hvala Bogu da je pao sneg, ali ono što mi obećavamo djeci da ćemo raditi sutra, a i radit ćemo i za vikend. Znači, nećemo prestajati sve dok ima snega, svakog dana će ići autobusi, tako da to današnje razočaranje već će se pretvoriti u radost, jer ćemo sutra naše voditi djecu sa autobusima na planinarski dom.